Ajde, Niđo! Leko, će se na drugo! Ne Sašo! Može Leko stane da gledamo pionire malo? Ne, ne, on mora da ide sad. Zna on da mora da ide. Leko li ide? Ne znam, ne znam će mi ni s majke, ja mogu da preporučem video. Ne, ne, ranije će bude, ne si kjeli. Poslije. Ovo sve, brate, ponedje. Ranije. Udilje!